kačaja dalje, lele me manga, oj si bušu živi, kavel mirovni, sila kaleba, aj šukarijaka. Niš je treći grad po veličini u Srbiji, posle Beograda i Novog Sada, smešten na reci Nišavi po kojoj je dobio ime. Niš je kulturno, privredno, administrativno, poslovno i univerzitetsko središte jugoistočne Srbije. Od davnina poznat kao kapija istoka i zapada, jer se nalazi na raskrsnici puteva koji spajaju Evropu sa Bliskim istokom. Kada je inicijativa u pitanju, pokretačka snaga i motivacija u pogledu podrške preduzetništvu i zapošljavanju u Niškom okrugu, jugoistočnoj Srbiji, a danas i na nacionalnom planu, polazna tačka jeste nesumnjivo nevladina organizacija ENEKA, koja sprovodi 7. ciklus programa Pokreni se za posao. Jedna od smernica rada udruženja ENEKA jeste i razvoj ljudskog kapitala i njegovo prilagođavanje potrebama tržišta rada. Umnožavanje tog kapitala znači umnožavanje talenta i vetar u leđa preduzetnicima na putu samoostvarenja. Među njima je i mlada umetnica Nina Milutinović, supruga i mama dvoje dece. Mislim, moj osnovni moto je podeliti ljubav, podeliti sreću. Share love, share happiness. Znači, to iskucavam na svom nakitu i kroz njegovu stvari prenosim onaj moj osjećaj, onu moju ljubav, ono što ja osjećam prema ljudima, prema stvarima oko sebe. Nina je geodetski tehničar koja je nakon kursa za dizajn nakita spojila lepo i korisno i kreirala sopstvenu kolekciju od kombinacije žice i tekstila. Jako je bitan pristup tome. Ja nisam neki veliki specijalista, ali mene sam rad probija u taj svet. Znači, od samog početka, jako sam se brzo probila na hrvatsko tržište, onda na slovenačko. To je malo išlo sporije u našoj zemlji, jer ljudi nemaju dovoljno razvijenu svest o tome kako izgleda taj proizvod, kako je nastao. Oni misle da je sve to, kupili smo, spojili smo i predstavili smo to tako kako izgleda. Međutim, kod mene je to sve mnogo kompleksno, znači treba istraživati, treba raditi, prvo napraviti skicu, kako to treba da bude korak po korak. Prva podrška i neko ko me jako gurao u svemu tome je moj muž. Znači, on u meni uvek vidi ono što ja na prvu loptu ne prepoznam. Znači, uvek je ti to možeš, samo trebaš malo više da veruješ u sebe i jeste tako bilo. Znači, on je bila prva glavna podrška i finansijska i uopšte vera u mene i vetar u leđa. Nina
je svoju radionicu smestila u porodičnom domu, tako da sve obaveze postiže uz rad u kutku koji je inspiriše. Od udruženja Eneka dobila je sredstva za kupovinu alata i opremanje radionice i danas rado posećuje njihove obuke, koje su joj pomogle u prezentovanju proizvoda i organizaciji poslovanja. Jako mi je drago što i dalje, znači posle par godina, ja sam 2012. ili 2013. ušla u program, znači i dalje se rado sete i dalje pitaju da li treba nešto, da li želim da učestvujem u nečemu, da pričam uopšte o tome kako je sve počelo, tako da mi je drago što smo i dalje, postali smo jako dobri prijatelji na kraju krajeva. Milan Mitrović kao mali otkrio je ljubav prema stolarskom zanatu i sebi zacrtao put. Kod brata od strica još u osnovnoj školi počeo je da uči zanat i da se sprema za stručni smer u srednjoj školi. Tim poslom sam se bavio 7 godina aktivno kod njega. U tom periodu nikada nisam mislio koliko u tom trenutku mogu da živim lepo od toga, nego sam svakog dana gledao da naučim neku novu operaciju i svakog dana da se što više usavršavam u tom poslu, kako bih mogao da uzmem sutra dan da se osamostalim i time sam da počnem da se bavim. Nije gubio vreme, već je sve situacije i svaki dan koristio da nauči nešto novo. Na taj način uvideo je sve prednosti i mane posla. Ja sam shvatio tada, jer ja sam prošao odrastanje jedne firme. Bukvalno od nule kako se kreće i kako se pravi jedna firma. Kako trebaš da poštuješ rokove, da gledaš u svakom segmentu da budeš uvek na kvalitetu. Milan smatra da se bez snova ne može ništa postići. Zbog toga sam se ja bio opredelio kao mlad da krenem sve to, dok još jednostavno na neki način imam snage, imam volje, nikog ne uvodim u rizik. Znači, jer generalno ti da bih uspio u poslu, sve to na neki način rizik. Onda sam krenuo, znači, ja sam bukvalno krenuo sa 25 godina da pogađam neke poslove sami i da se na neki način osamostaljam. Viziju koju je zacrtao u poslu deli sa svojim saradnicima. U suštini mora da se puno radi, da nema tu nekog klasičnog radnog vremena, 8 sati, znači kad je gužva, kad imamo dosta posla, znači mora da se radi, mora da se preklapa, znači mi smo tu, baš smo i zbog toga i uspeli da, znači, ne vezujemo se striktno za neko radno vreme, nego poštujemo, bitno je da se ispoštuje kupac, da sve to bude kako treba. Znači, da bi uspeo u startu, da bi mogao da postigneš to što želiš da postigneš, trebaš da se odrekneš svega. Trebaš da provodiš, bukvalno da legneš i da ustaneš sa poslom. Znači, kada se meni završi rad u radionici, ja nisam završio svoje radno vreme. Imam obaveze posle toga da odem do klijenta, da uzmem mere, da njima dam predloge, posle toga vršim specifikaciju, nabavku materijala, šta su te trebam da nabavim kako bi ljudi koji rade sa mnom mogli da uzmu da radi, kako bih ja imao najveći efekt. Kroz program Pokreni se za posao za 6 godina podržano je ukupno 490 preduzetnika. Od toga 146 mladih, starosti do 30 godina. Otprilike smo došli do toga da ono gde nacionalna služba ne može da odreaguje, mi možemo, a s druge strane nacionalna služba ima veliku bazu klijenata, ima te sve neke podatke koje su potrebni i može tačno da razdelite neke ciljne grupe koje su nama interesantne, od mladih preko žena, preko osoba koje su ostale bez posla, pogotovo ova zadnja kategorija. Dešava se da
jedno isto lice koje ima status nezaposlenog lica može dobiti podsticaj i od strane Nacionalne službe za zapošljavanje kroz finansijski iznos od 160.000 dinara za program samozapošljavanja, a s druge strane takođe može dobiti podsticaj i od nevladine organizacije Eneka u iznosu od 240.000 koji je namenjen naravno za nabavku opreme. Da se posao ne čeka pokazao i Radoš Krstić, koji je obnovio radionicu svojih roditelja i stari tašnerski zanat uvezao sa savremenim tehnologijama i modnim trendovima. Kod njih je postojao zanat, a kod mene je postala želja za uspehom i onda smo spojili lepo i korisno. Za celu porodicu to je bio izazov i nova energija. Udruženim snagama krenuli su korak po korak ka uspehu. U samom startu su bili nepoznavanje dobavljača, nismo znali gde nabavimo robu, jer, na primjer, za jednu tašnu je potrebno nekih 30 artikala, 40, za neku je manje. Znači, to je od sunđera, postave, lepka, metala i ostalog, tako da nam je bilo dosta vremena potrebno da nađemo sve dobavljače, da opet taj početni kapital koji je veoma teško za bilo kog preduzetnika ko kreće, znači od nule da stekne, ali generalno porodično svi smo radili, trudili smo se i dalje radimo svaki dan, nema subota, nema nedelja, svaki dan je ponedeljak, tako da to je u suštini ključ uspeha. Od Eneke su dobili 2 mašine za rad, čime su ubrzali proces proizvodnje. Takođe, obuke koje je Radoš pohađao mnogo su mu pomogle da napravi smernice u marketingu i komunikaciji sa kupcima. Mnogo je važno, znači, praćenje trendova, zatim te modne blogerke koje veliki broj ljudi prati, zatim internet, Facebook, znači da si prisutan na Facebooku, Twitteru, Instagramu, naravno online časopisi i ovako i u štampanoj varijanti, ali više znači sam internet i u suštini najbolja naša reklama je od usta do usta što kažu, gde nas svako preporuči, jer da kažem neka zaštitna strana je da idemo kvalitet i neka pristupačna cena da bi ljudi mogli sebi da to priušte i da se to proširi dalje. Nakon nagrade Virtus, Trag fondacije, nagrade Privredne komore Srbije za najbolji program preduzetništvu, kao i najboljeg programa podrške lokalnoj zajednici na globalnom planu poslovanja kompanije Philip Morris, program Pokreni se za posao proglašen je i za nacionalnog pobednika na takmičenju u kategoriji investiranje u preduzetničke veštine i predstavljao je našu zemlju na finalnom takmičenju u novembru 2015. godine u Luksemburgu. Naš projekat Pokreni se za posao koji generalno ne samo da investirao u 490 klijenata u njihove grantove za nabavku opreme, već i investirao u poslovne i stručne obuke koje su jako bitne ne samo za početak rada, već i za proširenje i rast određene poslovne aktivnosti. Nagrade nisu pristigle samo programu Pokreni se za posao, već i klijentima. Gorana Jovanović dobitnica je nagrade za najbolju tehnološku inovaciju u oblasti medicine za 2014. godinu. Ona je kao diplomirani hemičar osmislila program prirodne kozmetike za telo.
zapravo svi proizvodi koje svaka žena koristi svakog dana za negu tela sadrže 168 hemijskih supstanci. I većinom sadrže štetne supstance, neki su testirani na životinjama i mnogi su i skupi i to je bio još jedan od razloga zašto sam htela da započnem, jer jesam hemičar i znam upravo šta je štetno i šta može da šteti koži, šta je korisno, odnosno pokušala sam da sve ono što je loše iz hemije odstranim i uzmem sve najbolje iz prirode da bih kreirala ove svoje proizvode i došla do te originalne recepture koja jeste rezultat višegodišnjeg istraživanja. Goranin projekat My Green Way je izabran za polufinale takmičenja Pioneers of the Balkans, koje se održalo u okviru Belgrade Venture Foruma 2015. godine. Jedna velika stvar jeste za naše proizvode što smo i na takmičenju prošle godine, na takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju, naš buter za telo je dobio nagradu kao najbolje inovacije u oblasti medicine. I upravo sada planiramo i da razvijemo novu liniju proizvoda koji će možda imati i neko lekovito dejstvo, da kažem. Pa konkurišemo za projekat Horizon 2020 koji upravo finansira inovativna preduzeća, što mi i jesmo. Bez ljubavi i vere, početničke muke u poslovanju gotovo da su nepremostive. Gorana ima i ljubav i podršku, a posebno mame Biljane, koja joj je i saradnik. Pre svega ljudi sada da li će sami da oni osnuju svoju firmu ili da se zaposle negde, sve je stvar toga da li oni to žele da rade. To je naravno mnogo teško u životu uspeti da ti radiš nešto što voliš, zapravo da od toga živiš, jer mnogi ljudi mogu da rade nešto što vole, ali baš i nije uvek isplativo. Ali ako se dovoljno trude, naravno moraju da budu i spremni da će imati mnogo padova, da će naići na mnogo zatvorenih vrata, da će biti mnogo teškoća, ali da jednostavno moraju, ako žele i vole to, da nastave dalje i da se bore. Podršku u lokalnom razvoju dobila je porodica Lazić, koja se bavi proizvodnjom zimnice. 2012. smo rešili da šampinjon naš koji odgajimo dovedemo do gotovog proizvoda. Tako da smo krenuli od šampinjona, a završili smo sa 25 proizvoda za 4 godine. Lazići koriste sve prirodne resurse u okruženju, sezonsko voće i povrće, upošljavaju radnike, ali i najmlađe članove svoje porodice uključuju u posao. Kada šta stiže, tako i radimo. Recimo, krećemo od maja od jagode i sve do kraja septembra, oktobra sa paprikom završimo. Nadica kontroliše kvalitet, sama bere najbolje cvetove koprive, po čijem soku su prepoznatljivi. Jako je teško krenuti u proizvodnju, velika su ulaganja. Ja i suprug smo krenuli, pomogli su nam dosta roditelji, samim tim smo se obratili nevladine organizacije, nekako nam dosta pomogla. Tako da smo jedno po jedno ubacivali, svake godine smo proširivali program i naravno mašine koje su nam bile potrebne.
Model programa Pokreni se za posao prepoznali smo kao primjer koji je u potpunosti u skladu sa nacionalnom i lokalnom strategijom za ekonomski razvoj, prema kojima su mali i porodični biznisi pokretači budućeg ekonomskog razvoja. Naravno, bez svega ovoga ne bi bilo bez kompanije Philip Morris, koja je, ja mogu da kažem, jedina kompanija u Srbiji koja se ovoliko dugo posvetila jednom programu, da pritom taj program ima da stvarno nešto znači i da stvarno ima neke rezultate. Uz finansijsku podršku kompanije Philip Morris, 2009. godine je pokrenut program Pokreni se za posao. Ova kompanija već 10 godina ulaže u talentovane mlade ljude kroz program Pokreni se za budućnost. Također, kroz program stručnih praksi, mladi postdiplomci dobili su priliku da tu steknu prvo radno iskustvo i veštine. Philip Morris ima razvijen program plaćenih praksi, mi zovemo internship, i on je namenjen studentima završnih godina na osnovnim master i doktorskim studijama ili onima koji su to zvanje stekli u prethodnih 12 meseci. Neki od njih po završetku internship programa dobiju priliku i da rade za nas. Suštinski nijedna kompanija nije izolovano ostrvo. Dakle, ulaganje u zajednicu samim tim predstavlja i ulaganje u poboljšanje kvaliteta života i samih zaposlenih te kompanije i njihovih članova porodica, ali naravno i poslovnih partnera, dobavljača pa i klijenata te kompanije. U toj saradnji mi razmenjujemo iskustva i učestvujemo i pomažemo jedni drugima da ostvarimo što bolje rezultate. Sa jedne strane, vrlo često smo mi kao kompanija domaćini upravo obrazovnim institucijama kada žele da dovedu studente, da popričamo o tome kako stvari izgledaju u realnosti ili da sa druge strane mi odemo oko njih i učestvujemo u njihovim radionicama, okruglim stolovima, konferencijama i tako dalje. Pokreni se za budućnost je jedan od prvih programa koje je kompanija Philip Morris pokrenula u Srbiji još daleke 2004. godine sa ciljem da se osnaže mladi ljudi, da im se pruži podstrek i da se oni ohrabre da ostanu u zajednici odakle potiču i da daju svoj puni doprinos njenom daljem razvoju. Zapravo projekat je zamišljen tako da studenti u timu rešavaju poslovni problem koji se odnosi na poslovanje konkretnog preduzetnika. Važno je bilo učestvovati u ovom programu, odnosno u ovom konkursu, zato što smo tamo naučili kako da znanja koje smo stekli na fakultetu primenimo u praksi, odnosno u rešavanju konkretnih problema koje su, tako kažem, svakodnevno prisutni u privredi i realnom životu. Intelektualna radosnost i hrabrost da krenu u nešto novo, u nešto drugačije, da se angažuju u dinamičnom timu i da pri svemu tome žele da promene stvari na bolje. Pobednički tim studenata Niškog univerziteta svoju studiju slučaja sprovodio je u preduzetničkoj radnji Slatka Korpica. Ova radionica za proizvodnju kolača nastala je na inicijativu dve drugarice koje su ostale bez posla i koje su na preporuku svojih supruga, sladokusaca i poznavalaca tržišta pokrenule svoju proizvodnju. U svakom kolaču postoji neki deo koji radim ja, neki deo koji radi ona, ali uporedo radimo zajedno, znači nikad nije došla jedna na posao bez one drugi, jer prosto i ne može jedna da radi ovde. Prvi kupci su nam bili iz Topličkog okruga, igrom slučaja su nam to bliski ljudi, pa smo sa njima krenuli u saradnju. Studentski tim bavio se marketinškim rešenjima za poboljšanje prodaje i prepoznatljivosti proizvoda. Najzanimljivije su im bile ljubine tulumbe, za koje su osmislili dizajn pakovanja. One su tamo već tako poznate kao ljubine tulumbe. To je muž jedne od vlasnica restorana i onda sam to iskoristio da jednostavno što i drugi krajnji kupci ne bi znali za taj naziv, koji je onako baš upečatljiv. Dakle, svi finalisti Academic to Business projekta, a bilo je 6 timova od po 5 članova, prošli su intenzivan trodnevni poslovni trening, tako da su oni paralelno sa sticanjem nekih
novih znanja od naših trenera radili na rešavanju poslovnog zadatka svog preduzetnika sa kojim smo ih prethodno spojili. Sem što su studenti dobili stipendije, dobili smo i mi nagradu. Zapravo, nadamo se jednoj novoj mašini koja će da nam unapredi i ubrza proces proizvodnje. Pre svega, treba promovisati preduzetnički duh od kategorije mladi kako bi i za 10, 15, 20 godina imali preduzetnike koji će da rade, koji će da zapošljavaju radnike i da pune budžet ove zemlje. Tako se treba i s druge strane okrenuti onim ljudima koji su ostali bez posla, koji su bez neke trenutne alternative i kojima je potrebno dodatno preduzetničko obrazovanje kako bi se upustili u samostalni biznis. Program Pokreni se za budućnost pokrenut je upravo da bi se mladi ljudi motivisali da ostanu u lokalnoj zajednici i da se aktivno uključe u njen razvoj, pa samim tim i da ostanu kao kadrovi i kompanijama koje se ovde razvijaju i naravno javnoj upravi i svim drugim organizacijama koje žele da posluju, jer bez mladih talentovanih ljudi jedna zajednica ne može suštinski da napreduje i da dalje raste.